Završena je treća godina kampanje Pampers i UNICEF, jedno pakovanje je jedna vakcina. I prikupljen je veliki broj antitetanus vakcina za mame i bebe širom sveta. Sa nam u studiju glumica Ana Sofrenović, koja je ambasadorka UNICEF-a. Dobro jutro i dobrodošla. Dobrodošla. Dobro jutro. Dakle, koje cifri pričamo, s obzirom da kažemo da je akcija uspela? Tačno, ove godine 2011. je sakupljeno 403.457 vakcina u Srbiji. I ova kampanja od samog početka je zaista sjajna. I jedno podsjećanje da je ovo zapravo prva globalna kampanja UNICEF-a u kojoj je Srbija učestvovala. I ja sam imala to zadovoljstvo da od početka kampanje, od prve godine, budem ambasador same kampanje, znači Pampersa i UNICEF-a, i koja je imala razne svoje faze, od onog putovanja u Afriku, preko sada učešća mnogih naših drugih poznatih ličnosti koje su uzeli učešće u kampanji. Tako da, ono što je meni najdraže, što se narod prosto u Srbiji jako lepo odazvao na ovu celu kampanju i što smo, da kažem, probili sa očekivanja koje su na početku bila neki predračuni, koliko mogu da računaju na nas. Sad znam da mogu ozbiljno da računaju. I putovala si po Africi, tamo si videla majke i bebe koje bi trebalo da prime ovu vakcinu. Ja sam u Africi... Kakav je utisak to sve ostavilo na tebe? Ostavilo je ogroman utisak na mene i ono što mi je bilo jedna od lepih stvari, mislim, prosto sam naučila koliko sam malo može da se napravi puno u životu i sa koliko toga oni prosto nemaju osnovne stvari za život, ali to i dalje im ne ubija ljubav prema životu i bore se za to onako najsnažnije moguće. I naravno, ova kampanja skuplja vakcine za ceo svet, ne samo za Afriku. Moguće da ćemo ponovo ići u neki drugi kraj sveta sledeće godine, ali za sada ovo je ono što je skupljeno. I ono što je lepo je da pored toga što da kažem, Pampers je hteo na neki način se oduži Srbiji za to što je učestvovala, i time su donirane oprema nekim porodilištima u Srbiji od strane Pampersa. Tako da je čitava stvar funkcionisala i, da kažem, i od nama prema njima i od njih prema nama. Tako da mislim da je čitava stvar bila u tom smislu jako zanimljiva, da ja sam očekivala da li će biti ljudi koji će reći da postoji jako puno problema kod nas i da je prosto to nešto čime moramo, zašto mi da pomažemo nekome drugome van kad imamo toliko problema ovdje kod nas, ali toga... Ali ako se poredimo sa Afrikom, onda možemo da kažemo da kod nas ne postoje ni jedan jedini problem. Pa, svakome je njegov problem velik, ali ono što je lepo je da ljudi koji jesu prošli težak period, kao što to jesu prošli ljudi ovdje i mnogi ljudi dalje ga prolaze, im najbolje razumeju šta znači kad se nema. I to je još jednom potvrđeno i ljudi su se zaista sjajno odazvali. Najviše sam ponosna na taj aspekt u ovoj kampanji. A kada pričamo uopšte o zemljama koje su se odazvale ovoj kampanji, koliko je to sve ukupno zemalja pored naše? Ja ne znam tačan broj, ali znam da mi smo se uključili pre 3 godine, znači sa celim ovim balkanskim regionom, sa istočnom Evropom, i kampanja je trajala nekoliko godina i pre toga. Ali prosto ono što je sjajno je da smo i kao regiona, pogotovo u Srbiji, da smo zaista iznenadili uopšte čitavom angažovanošću u tome. I kažem, posle jako mnogo godina Srbija je uzela učešće u globalnoj kampanji. Jel primećuješ boljitak u smislu od kada si eto ti ušla u celu tu priču pa do dana današnjeg? S obzirom da stalno se, kad se bilo koja akcija radi, priča se o ciframa, pa nekako svake godine što bolji marketing, to i više donacija. Jer se primećuje da to zaista jeste velika pomoć za njih i da im je bolje. Kontinuirano su dobre cifre, i ono što je strašno je da tetanus je jedna bolest koja se relativno lako leči, i ono što je potpuno besmisleno da u ovom trenutku uopšte postoji iko na svetu ko umire, a nažalost mnogi umiru od tetanusa, i plan ove kampanje bio da za 5 godina zapravo iskorene to na globalnom nivou. I oni za sada vrlo dobro napreduju u tom pravcu. E dobro, reci nam, osim tvojeg humanitarnog rada, šta ima novo još kod tebe? O tamo ćemo drugi put. Da li si u redu? Uvek je u redu. To je važno. Hvala ti puno na gostovanju. Ana Sprenović ovog jutra u ulozi ambasadora UNICEF-a i Pampersa bila naša gošća, a onda nam duguješ još jedno viđanje da pričamo o tvom poslu. Hvala na poziv. Hvala. Da vidimo vesti.